ono što je sada poznato, a što je možda jedna novina i o tome već sam nekoliko puta govorio, grad Pirot je krenuo u jedan sveobuhvatan projekat uređenja površine oko stambenih zgrada na teritoriji celog našeg grada. Za ovu godinu, dakle, već su sredstva opredeljene za uređenje tog, da kažem, tih površina ovde u ulici Predraga Boškovića, dakle, ovaj potez iza ove bivše U-banke i potez u naselju Senjak, a mi kao preduzeće radimo još nekoliko projekata za uređenje takvih površina. Trenutno radimo, odnosno posebno razrađujemo deo i prosto tamo između ulica Ustaničke, 7. juli, Takovski i Nišavski ured, dakle, kompletan taj kompleks će biti razrađen i, kažem, to je neka novina, dakle, krenut ćemo ove godine sa uređenjem tih površina u smislu funkcionalnosti tih površina, znači, gledat ćemo da, naravno, povećamo koliko to mogući broj parking mesta, da ne na uštrb, naravno, zelenila, da obnovimo mobilijare, eventualno tamo i igralište, igračke koje su već prisutne, da postavimo potpuno novu javnu rasvetu, da malo bolje rešimo atmosfersko odvođenje vode i, kažem, da jednostavno te površine učinimo funkcionalnim i boljim za život i provođenje vremena samih mešta. To je otprilike ono, kažem, što je do sada izvjesno, naravno rebalansom budžeta, kažem, očekujemo značajna dodatna sredstva, pa ćemo naknadnim investicijama govoriti nakon tog rebalansa, a takođe za na skupštinu, sednicu skupštine koja će biti vjerojatno krajem februara, pripremamo i program održavanja nekategorisanih puteva, kao i svake godine, takođe ove godine izdvojeno 8 miliona dinara, i već smo mi pripremili jedan, kažem, program sa nekoliko putnih pravaca koje ćemo u tom kontekstu sanirati, ali o tome ćemo naravno govoriti kada bude to na dnevnom redu i kada praktično bude taj program usvojen, ali, kažem, radit ćemo tokom proleća i leta i na održavanju nekategorisanih puteva, kao što je to bilo u slučaju prethodnih godina. Malo čas ste rekli da su neki poslovi iz prošle godine ostali, kao što je ulica u Krupcu, zatim ovde u gradu, a recimo šta je sa ulicom Milivoja Manića, gde je jedan deo trotoara samo uređen? Projekat za sanaciju trotoara u toj ulici je urađen za, naravno, obostrano, za prošlu godinu je bilo predviđeno budžetom grada da se radi jedne strane, on je završen. Da li će biti sad rebalansom budžeta opredeljen na sredstva za uređenje druge strane, u ovom trenutku, kažem, to ne znam i ne mogu reći, ali u svakom slučaju projekat za to postoji, očekivanja su da ćemo verovatno ove ili naredne godine uraditi i tu drugu stranu.